Dobro večer, ja sam Nena. Kod Tatjane sam završila tehnike koje su mi donele izuzetne rezultate u svom profesionalnom, ličnom i društvenom životu. Transformacije koje sam doživela su bile apsolutno potpuno nepoznate, tako da kada me pita neko kako se osjećaš, ja apsolutno ne znam, zato što nikada u životu niste doživeli taj osjećaj koji kasnije prepoznajete kao potpuna sreća i prosvetljenje. Imate kontakt sa svojim unutrašnjim ja, sa svojim višim ja, koji ne može da se tek tako dobije sam od sebe, zato preporučujem da se odrade Tatjanine tehnike ili tehnike koje ona predaje. Jako je važno da radite sa samoj sebi, zato što svi mi u sebi nosimo neki mrak, neku tamnu, neku nervozu. To se rešava između 5 minuta i 2 sata. Moja iskustva su, pošto svaki dan radim po neku od tehnika, moje iskustva su da sada kada me pitaju kakav problem imam i šta treba da rešavam, jednostavno ne znam, zato što rad na sebi ne samo da menja mene, menja apsolutno svu moju okolinu, tako da je promenio i moj odnos sa ljudima sa kojima nisam imala apsolutno nikakav odnos. Oni u jednom trenutku sami dolaze. Jako je važno raditi na odnosu, na međuljudskim odnosima, ali to ne može da se uradi ako ne volite sami sebe. Kada volite, zavolite sami sebe i kada negujete sami sebe kao što bi vi voljeli da budete negovani od nekoga, tek će vas onda negovati, a za to može svaka od ovih tehnika da vam pomogne. I ja vam toplo preporučujem, barem što se tiče mladih ljudi, obavezno delite ovo između sebe, pomozite ovom svetu da ozdravi. Ne bi, do svega ovoga ne bi tako došlo da Tatjana nema tu energiju koja jednostavno... Znate šta, lepo sam je videla i rekla sam, eto, ja hoću to. Kada vidite da neko ima sve što vi želite, vi se identifikujete sa njim, u stvari, kada krene Tatjana da radi sa vama, onda je to toliko smešno zato što je to već u vama. Vi sad meni ne možete da verujete sve dok ne počnete to da radite sa Tatjanom. Pogledajte je dobro, oslušajte je dobro, zato što sve ima smisla i ne samo jednom, nego svako večer pred spavanje i vi nikada u životu nećete biti isti. Apsolutno je matematički nemoguće da budete isti kakvi ste bili 5 minuta pre nego što ste se susreli sa Tatjanom u bilo kom obliku, da li uživo ili preko seminara ili preko YouTube-a ili preko webinara, a to je sve vama znak da ste spremni da krenete napred, da ozdravite i sebe i sve oko sebe i ceo ovaj svet. I kao što je dragi Gandhi rekao, ako želiš da vidiš promenu, počne od samog sebe. Meni na mirror Michael Jackson.